setva u toku ili pri kraju, direktore? Ja, mislim da možemo reći da je setva završena, da je zasejano sve što se tiče maradika. Kako je protekla ovogodišnja setva? Pa dobro je, ja mislim da bilo je, što se tiče zadruge i naših kooperanata, znači imali smo semena, imali smo đubriva, imamo i imali smo hemiju. Nafte je bilo na pumpi, ljudi su pripremili dobro te mašine, mehanizaciju i mislim da je, a i vreme je poslužilo, sada kukamo samo i tražimo kišu. Znači suša. Suša. Da li će ostati nešto neposejano, s obzirom da kažu ovo je najskuplja setva u poslednjih deseta godina? Jeste, da je najskuplja, međutim seljak kao seljak naš trudi se da nijedna njiva ne ostane u parlogu, tako da što se tiče atara maradika, koliko ja imam informacija i koliko ja poznajem, nema ni jedna njiva da je ostala u prlom. A ove godine smo prema svim pokazateljima koristili mnogo manje prihrane nego što je to uobičajeno. Pa ne znam da li je korišteno, to je činjenica da su đubriva skupa, da su semena još skuplja u odnosu na prošlu godinu, sve je to tako, međutim, ja ipak mislim, jel evo, pogledajte samo pšenicu po atarima, tačno se vidi ko je upotrebio mineralna đubriva, pre svega mislim na kompleksna, znači ta mešana đubriva je senos, a ko nije, onaj koji je to upotrebio, bez obzira na cenu šta će biti, ja ne znam, ali onaj koji je upotrebio đubriva, ta pšenica je u nekom, ajde da kažemo, dobrom stanju, a onaj da ima parcela, da nije bačeno ili je znatno manje bačeno, tu se vidi da nije upotrebljeno. Prošle godine ste i za kraj samo te priče, ove priče, imali problema sa naplatom onoga što ste isporučili, ste se ove godine obezbedili da to bude bezbolnije? Pa tu je problem, tu je ostao deo duga, gde čak smo imali i tužbe, čak imamo i prinudnu naplatu i da vam budem iskren, ja se bojim da će ove godine, jer kažem, repromaterijal, počevo đubriva, semena, hemije, znatno je skuplji, cene su poljoprivrednih proizvoda znatno niže, šta će se tu dešavati, nisam baš neki optimista.